Čibirsko pivo je uvek, kako da kažem, jedan dobar dobro mesto gde možete da čujete nešto drugačije od onoga što slušate na televiziji. Ili samo slušate neke već floskule, jeli, ili neke fraze na koje ste navikli, a bioskop daje mogućnost da zadrete i razmišljate i jednostavno doživite neki događaj koji niste živi čuli. Veliki izazov, s obzirom da sam debitant, kao što si rekla, u ovako velikom projektu, bila mi je velika čast i privilegija što sam deo ovog projekta. Kako bilo tumačiti lik tako prostomenog košarkaša i legende? Bilo je teško, znaš, pogotovo što su oni istorijske ličnosti, naravno, koje su postojale i onda smo morali da prikupimo informacije o njima, da saznajemo što više, da bi što vjerodostojnije ih donali na platno, ali nadam se da smo u tome uspeli, ne znam, to je publika najbolje da odluči o tome. Kako je ostatak pomoćke ekipe bio prema tebi, s obzirom da si već imao neko iskustvo? Pa super su svi prema meni bili, zaista mnogo sam naučio i od Bikovića, i od Ace, i od Marka, i od Darka, Marka i Darka. Sve stvarno je bilo jedno lepo iskustvo. Ko je najbolji košarkaš među vama? Ne znam, ima ih mnogo. Baš ima dosta golaca koji su stvarno dobri. I vođa ovog cijelog projekta, gospodin Darko Bajić, veliki prijatelj.